Od kad ste vi u braku i kažete da zaista lepo funkcionišete, i to se nekako vidi, mislim da ste se, što kažeš, vi našli, da. Vi to realno najbolje znate. Da. Pojavilo se u medijima da je bilo problema u braku, fizičkog obračuna, da si ti valjda nju tukao ili nešto ona tebe, pa ti uzvratio. Kako do toga dođe? Je li to apsolutno ono... Ne do toga dođe tako što se ja probudim jedno jutro i pogledam u svim medijima da se to desilo, znaš. I prosto budeš onako u blagom šoku. A kad vidiš da se takva stvar dešava, naslovi Rasta tukao Anu, policija reagovala, znaš. Znaš, kad je nešto od nule pogrešno i lažno, prosto ne znaš i kako da se odbraniš od toga. Znaš, nekako ne možeš da nađeš ti sad neke argumente, niti nešto, jer to je prosto sama izmišljena, fabrikovana priča koja ne znam kome uopšte znači išta. Mislim, medijima znači prodaju tiraža. A reci mi, je li možda neko prisustvovao nekoj vašoj žučnoj svađi? Je li ste vi bili dobro? Vjerojatno ste temperamenti, svako se posvađa, bože moj. Ali možda je bila neka situacija svađa, pa je neko to isprojektovao ili apsolutno nema veze? Ma to je toliko nekako priča. Znaš što je prosto nevjerovatno što se dešava u momentu kad sam ja bio na nekim nastupima, nešto ovamo, i to se kao dešava tu noć kad niko nije, kad ja nisam ni bio u kući. Znaš, prosto nije mogla ni indikacija nečeg da bude to što ti pričaš. Samo je rešeno da to bude taj neka noć, dan na noć ili šta, već policija reagovala, i to u svim medijima bilo na nivou da se priča o tome kao da, ono, znaš, da sam ja to, da i se inače bavim zlostavljanjem žena, znaš. Da. Nevjerojatno. Da, još je posle bilo kao ona je otkazala nastupe. Da. I onda su povezali, faktički su gomilu tih nekih stvari koje su išle u prilog, su povezali tu jednu onako odvratnu priču. Da, realno. A usput, mislim, ti prvo ajde muško si, pretpostavljam, teško da bi na ženu mogu da igraš ruku, usput sve što promovišeš, kroz muziku zalažeš se baš za kompletno drugu...